Današnjom emisijom u nastavku pričamo o učeničkim parlamentima. Sa nama u studiju Milan Kuštera iz udruženja PRLMNT Niš. Dobar dan, dobro nam došli. Ajde najprije da kažemo šta je ova skraćenica PRLMNT bez... Tako je, da, to je nastalo od reči parlament, ali smo izbacili samoglasnike i tako je mladima malo i modernije. Tako da... Originalni koncept jeste bio da se to čita kao parlament, ali nekako to PRLMNT je zaživelo i zvučnije bilo, tako da smo nastavili tako. Vi organizujete sutra jednu konferenciju u Naučno-tehnološkom parku, ako se ne varam da je to sutra. Prosto da čujemo o čemu se zapravo tu radi, šta je vaša ideja? Dakle, naša organizacija se primarno bavi artikulisanjem rada učeničkih parlamenata. Cilj za... pa recimo do 2024. godine, jeste da napravimo najveću uniju srednjoškolskih parlamenata, što bi zapravo bio prvi put u državi Srbiji da se parlamenti zajedno okupe pod jednim zajedničkim ciljem. Znači, vi hoćete sve srednje škole, odnosno parlamente, da ujedinite, je li tako? Da, i naravno krećemo od naše lokale grada Niša. Od 12 časova u Naučno-tehnološkom parku u konferencijskoj sali imat ćemo sastanak sa svim akterima u dijalogu i odnosno strukturnom dijalogu omladinske politike koji učestvuju kroz rad učeničkih parlamenata. Šta to podrazumeva? To podrazumeva direktore, koordinatore parlamenata i predsjednike parlamenata. Cilj je da sa njima potpišemo memorandume o saradnji i da sa svakom školom radimo na jako intimnom i direktnom nivou. Znači, direktno sa njihovim predsjednicima parlamenta, direktno sa njihovim timovima, ojačamo ih i pružimo im priliku da se finansiraju preko inostranih projekata i preko projekata za nevladine organizacije, to je ono što trenutno ne mogu da rade samo preko škole. Kako je uopšte interesovanje? Mislim, vi ste već pozvali ljude da dođu na taj događaj. Pretpostavljam da ćete možda i neke sporazume sutra potpisati. Kakav je plan? Da, sutra je planirano da se potpiše memorandum o saradnji. Kasnije ćemo u toku narednih meseci potpisivati sporazume, zavisno od strateškog plana. Bitno je da se krene dijalog između nas, direktora i učenika. Velika je zainteresovanost. Sve škole su nam potvrdile dolazak. Bilo je malo komplikacije, ali ništa što malo truda i znoja ne može da reši. Tako da jako smo zadovoljni i očekujemo da će sutra biti vrsno predavanje. Osim toga što će moći da dobijaju, kažete, sredstva od stranih nekih fondova, šta je ono čime imate u planu još da se bavite? Prosto ovo je značajno za mlade. Znate šta je ključna stvar? Ključna stvar je da se stvori jedna kultura. Trenutno mlade osobe imaju takav stav da je popularizovano jedno blago neodgovorno ponašanje. Može se reći pušenje cigara, opijanje, ceo taj party lifestyle. Ono što mi promovišemo jeste mladu osobu koja je aktivni lider, koja ima organizacione i sposobnosti rada sa ljudima, koja je disciplinovana, koja ima dobar time management. Naša cela organizacija je sastavljena od takvih mladih lidera. Mi imamo trenutno 32 člana i srednje škole su isključivo članovi. Tako da mi smo taj živi primjer da mladi ljudi mogu da rade velike stvari. Osim što ste primjer, na koji način ćete ih još podstaći da postanu mladi ljudi? Tako je. Znači, prva stvar koju moramo da rešimo jeste sistem informisanosti. Parlamenti trenutno nemaju dovoljno dobru mrežu kontakata i nemaju dovoljno dobar network. Ono što mi nudimo jeste... kontakti, nudimo umrežavanje sa svim nevladinim organizacijama na lokali grada Niša i šire. Imaćemo goste iz Prve Kragujevačke gimnazije, njihova premijerka parlamenta će doći kod nas. Inače, parlament Prve Kragujevačke gimnazije jeste najbolji parlament u našoj državi trenutno sa radom. Oni organizuju događaje na nivou grada i potpuno su finansijski nezavisni od svoje škole. Što znači da imaju apsolutnu slobodu, naravno u zamenovanje direktora, da rade velike stvari za svoj grad. Oni prave Eco Street, prave razne evente, prave sportske događaje, sarađuju sa UNICEF-om, AEŽ-om, AIZEK-om i ostalim organizacijama. Naravno, mi smo videli njihov parlament kao odličan primer i želimo da njihov sistem prebacimo na naše parlamente. Jeste vi možda radili neko istraživanje u Nišu? Prosto, kakva je situacija sada u parlamentu? Mi smo osnovani 2020. godine pod okriljem UNICEF-a na projektu APŠIV 3.
tako je, trenutno smo godinu dana stara organizacija. I prva stvar koju smo mirali jeste organizovanje naše unutrašnje strukture i studija. Odradili smo studiju sa 2321 učenikom i došli smo do zaključka da svega 25% je zainteresovano i zna kako rade učenički parlamenti. Što znači da ogromna većina od 75% nije informisana ili je delimično informisana i nemaju jednostavno hrabrosti da budu proaktivni. Mlada osoba... Što je sprečao? Pa, takva je generalna kultura. Mlade osobe trenutno su zatvorene, društvene mreže, telefoni. Jednostavno, nemaju priliku da vežbaju elokvenciju dok ne završe fakultet i onda možda prođu kroz par intervjua za posao, prođu kroz par predavanja, radionica. I jednostavno, ono što mi nudimo jeste podrška i donekle nudimo to uzorno i to vršnjačku nudimo im vršnjačku edukaciju. Znači, oni na nas mogu da se ugledaju, mi smo njima uzori slični njihovih godina i naravno da će oni od nas pokupiti mnogo brže i prirodnije to znanje nego, recimo, od profesora ili direktora. Jednostavno je preveliki jaz između generacija da se to na efektivan način radi ukoliko već jedinka nije izvrsna po prirodi, a takvih je malo. Ali sada su uglavnom mladi i vezani za, ne znam, monitore, za mobilne telefone i prosto se ne uključuju uopšte. Znate kako, naše istraživanja su pokazala da postoje dva tipa mladih. Ima i oni koji su proaktivni, koji koriste socijalne mreže da se edukuju. Upravo za to. Tako je. Znači, postoji ta mogućnost. Samo treba popularizovati. Naravno, kako ćemo popularizovati to? Tako što ćemo pokazati benefite koje ima jedna mlada osoba. Vi ako sa 16, 17, pa čak i 18 godina prođete kroz intervjue za organizaciju, prođete kroz intervju za pristup parlamentu, vi ćete nositi to iskustvo sa sobom kroz ceo fakultet i onda ćete naravno graditi celu tu personu i ceo sklop svoje ličnosti i naravno bit ćete jedna izvrsna osoba. Ćete sutra možda kroz neko predavanje prići? Tako je. Sutra imamo 4 predavača. Prvi predavač biće Aleksandra Ristić iz Naučno-tehnološkog parka. Bitna je jako mreža parlamenata za tehnološko preduzetništvo. Jako je bitno da se preko nas mlade osobe upoznaju sa tim aspektom preduzetništva koji je jako popularan kod nas u Nišu, pa zato imamo i Naučno-tehnološki park. Drugi predavač biće Jovan Milić iz Kancelarije za mlade, koji će predstaviti zašto je omladinska politika bitna za sam grad i zašto je participacija mladih bitna na lokali. Imaćemo Marka Rakića iz UNICEF-a, koji će nam se priključiti preko Zuma i pričati o participaciji mladih generalno na nivou koje mediji koje portale mladi mogu da koriste kako bi se aktivirali što više. I posljednji predavac biće dotična Milica Kocović, premijerka parlamenta Prve Kragovičke gimnazije. Na kraju će preneti svoje iskustva. Tako je. Znači, ona će preneti iskustva šta je bilo pre nego da su se mladi aktivirali na njihovoj lokali, kako je radio njihov parlament tada i preneti iskustvo šta se dešava kada parlament bude praktično finansijski nezavistan i ima podršku škole. Ovo je podržano od strane koga? Naučno-tehnološki? Ovaj događaj je u partnerstvu sa Naučno-tehnološkim parkom i Kancelarijom za mlade, podržan je od strane UNICEF-a, takođe obavešteni školska uprava grada Niša. Jel planirate možda celu ovu priču da proširite možda u čitavoj Srbiji? Tako je. Znači, za početak, najmanji cilj koji mi možemo da uradimo, a trenutno jako veliki, jeste da to odradimo naši lokali. Grad Niš ima 20 srednjih škola. To uopšte nije malo. To je prosječno, učenički parlament ima 50 članova. A možda da ih ima i više? Možda ih ima i više. Tako da broj učenika koji su parlamentarci je preko 1000. U Nišu? Tako je. To je ogromna mreža mladih ljudi koja je neiskorišćena. Iskorišćene su za neke manje radionice, za neke lokalne akcije, možda za predstave u školama, ali ti mladi nisu artikulisani na pravi način da prave velike promene u gradu i ne učestvuju dovoljno u omladinskoj politici. Samim time što ih mi ujedinimo, sredimo njihovu komunikaciju, sa njihovim parlamentima i sa njihovim predsjednicima radimo na građenju mladih lidera. Naravno, pomažemo tim liderima i da izgrade tim. Svakom mladom lideru koji je aktivan, koji je ambiciozan, ko zna ljude, potreban je tim pravih stručnjaka. Potrebno je da neko u njegovom timu zna kako da radi odnose sa javnošću. Potrebno je kako da zna da radi interne, odnosno HR. Potrebno je da imaju tim koji je posvećen samo pisanju projekata. I mi naravno nudimo mentorsko
iskustvo i nudimo savjetovanje i praćenje svih njihovih procesa. Kakva su pravila da neko postane vaš član možda? Mi imamo jednom godišnje regrutacije. One se generalno održavaju u septembra. Jedini uslov je da je neko srednjoškolac i da želi da bude aktivan. Imamo, naravno, tehnički deo našeg intervjua, ali ne bih trebalo to da otkrivam. Dobro. Ali je jako sličan intervju za posao, malo je više casual, odnosno opušten, jer naravno nismo mi sad tu da pravimo stres mladima, mi smo tu baš da im pokažemo da osobe naših godina mogu da prave razliku i da možemo da budemo profesionalni. Neki planovi još što se tiče vašeg udruženja? Tako je. Pa generalno, sada smo na idealnom broju 30 članova, primili smo skoro 16, znači bilo nas je, sad ću vam reći tačno, bilo nas je 18, primili smo 16 novih članova. Trenutno planiramo na internim edukacijama kako bismo mi potkrepili svoj kadar. I naravno, jedna od akcije koju planiramo da izvedemo jeste Parliament Talks, poput Tech Talksa, gde ćemo aktivirati profesore i učenike na različitim temama kako bismo pokrenuli njihov interni dijalog. Jedan od najvećih problema trenutno sa srednjoškolcima je što ne znaju kako da se obrate svojim profesorima. Ne znaju kako da potraže pomoć od stručne službe i mi smo tu naravno da ih preko tih događaja koji će biti tako u obliku konferencije u Naučno-tehnološkom parku aktiviramo. A kako da se obrate profesorima? Šta vi kažete? Pa, znate, prva stvar, kada vidite profesora, često ga dehumanizuju. Zaboravljaju da je profesor jedno vreme bio i učenik, zaboravljaju da je profesor jedno vreme bio i njihovih godina i generalno vide profesora kao suvišan izvor informacija o nekim testovima i o nekim ispitivanjima i generalno zaboravljaju na taj faktor da je profesor zapravo treba da bude pedagog. Da je profesor tu za njih zbog njihove edukacije, zbog njihovog obrazovanja. Tako da mi moramo da napravimo sliku i o profesorima, da oni zapravo nisu babaroge, nego da su profesori zapravo jedni divni ljudi koji ako im se pokaže da učenici žele da nauče od njih na ličnom nivou, mogu i da postanu mentori svojim učenicima. A zapravo možda oni mogu i u radu parlamenta da se uključe i pomognu mladima. Tako je, svaki parlament ima profesora koordinatora. Zato je ključno da se sutra na našoj konferenciji pojave direktor, odnosno stručna služba, koordinator parlamenta i predsjednik. To je to sveto trojstvo koje maltene održava rad parlamenta na nivou škole. Je li imate možda za kraj neku poruku za mlade? Mladima bih samo poručio da ne postoji ništa što ne može da se uradi sa malo dobre volje i da je svako zapravo lider. Znači, liderstvo se uči, liderstvo se vežba kroz rad, znoj, malo discipline i mnogo dobre volje. A šta je vas postaklo da postanete deo ove organizacije? Znate kako, ja sam osnivač i idejni tvorac. Bio sam predsjednik parlamenta u gimnaziji Bora Stanković. Video sam koliki je to potencijal i koliko mladi zapravo imaju pametne ideje. I primetio sam da, sa svojim kolegama naravno, taj potencijal je možda 5-10% iskorišćen. Ako se taj potencijal iskoristi, samo država Srbija, grad, Niš će napredovati eksponencijalno. Hvala puno. Hvala vama. Mi sada idemo da vidimo šta nam poručuju naši prijatelji.